Evo nas ovde na oglednom terenu naše poljoprivredne stručne službe. Nauka govori jedno, sve više naših ljudi koristi nauku. U kojoj meri ste zadovoljni, vi kukuruz koristite za svoje potrebe. Kako je prošlo ove godine i kako gledate na sve ovo? Rezultat svega toga je da se sve više i više njive ne rade. Zbog toga neću da napadam stručnu službu. Oni su ljudi školovani i vidi se rezultat svega toga. Ove njive što su puste, možda mu pričaš šta god hoćeš. Cena kukuruza je bila, svi znamo, 40, sad je na berzi 17. 17? 17, evo, okreni telefon. 17 je na berzi, sad seljak proizvod. Žito je bilo, imali smo cenu 38 dinara, sad je 19,5 dinara plus PDV. Ko je taj lud više da ga proizvodi i doka to iće da ide? Ali šta ćeš, kaže, na svetsku berzu je tako. Njive sve pusti, na njivama sve više korova. A zbog čega? Ima li neko ko je školovan da kaže, čekaj, zbog čega ova njiva da se ne radi? Pa taj seljak više neće, on je, jeste, je seljak, ali nije više glup. Neće da radi, kraj. Koliko ste vi zasejali kukuruz? Pa 50 hektara smo. 50 hektara žito i oko 20 hektara radimo lucerku, senaže, livade. 51, 52? Da, 120 hektara ukupno. Od toga to imam u zakupu, imam državnu zemlju, imam kupljenu 40 hektara. Šta sa žitom radite? Sad ga jede stoka. Žito ne prodajemo, ne može na 19 dinara kad te košta 30 dinara da ga proizvedeš. Šta s kukuruzom? Isto stoka jede. 200 grla su. Tu su sve i krave i u tovu i sve to. Tako ide. Jeste zadovoljni prinosom i jeste uložili dosta? Vi ste ozbiljan poljoprivrednik. Pa da, znate šta. Stara izreka kaže, Bog dava, ali ne nakaruje u košaru. Ako kvalitetno radiš i sve, a i opet mora da zavisimo i od Boga malo. Ove godine znamo, Pirotski kraj nije dobio kišu, ko što treba da dobije. Ali im su opet zadovoljni. Ajde vas pitam za kraj. Da sad počinjete ovaj posao, a da znate sve ovo, da li bi bili to što jeste danas? Ne, sad su druga vremena. Sad ne može niko, ne izvoli neka neko počne sa dve krave. Pa neka stigne za 20-30 godina. Neka stigne, nema šanse. Sa naslednicima? Pa sin to radi. Da nije sin priuzeo, sve bi ja prodao. Samo sin to voli da radi. Imamo tu mehanizaciju puno. I on to voli. I razume se u to. I to je dobro, da. Pa makar imate naslednika. Pa da ti kažem, gledaj, najiskrenije. Da nije on, ja bi sve prodao. Sve bi prodao, 200 grla. Na klanicu diotera. I tako neko drugi, i tako i treći. I tako neko drugi, ali sin to prihvatio i radim zbog sina. Ja imam 70 godina. Hvala vam lepo, sve najbolje vam želim.